And who am I asking? Ništa, ništa, kad god ne. Najsjednije je dio. A ono? A ne, to ste vi. A ovoga je tri. A ono je, ovaj, kad smo bili gore, napravo, tako. Volim posebno vas iz Belorusije. Mi smo bratski narodi, mi smo prijatelji stotinama godina. Da pozdravite vaš narod i da vam kažete da vas Srbi vole. U svoje lično ime i u ime i opštine Bogatić i kulturno-obrazovnog centra Bogatić želeo bih da vam se zahvalim za ovih 7 predivnih dana i noći. Nadam se da ste ovaj se lijepo proveli na ovoj likovnoj koloniji. Mi kao organizatori kolonije već ovaj 26. saziv po redu se stvarno trudimo maksimalno da izađemo u susret svakom umetniku, da pokušamo da vam pomognemo i u vašem stvaranju i u ovde u vašem kompletnom delovanju. I nadam se, kao što je Martin rekao, ovom sad prilikom da ćete iz Mačve, iz Bogatića, iz Srbije, koji su ovaj van naših granica, ponesete stvarno lepe utiske, da ćete se vratiti jednog dana, možda već i sutra, opet ovaj sa istim tim žarom kojim ste i došli, i da mislim da ćete nas onako lepo predstavljati svugde i kod vaših kuća i u vašim domovima i na nekim drugim mestima gde budete bili na likovnim kolonijima. Evo, ja i Milan ćemo vam sada podeliti ovako jedne sertifikate i neke plakete da vam ostanu za uspomenu na naše druženje ovde, i da vas pozovem i da vam kažem da ste uvek dobrodošli na likovnu koloniju u Bogatić. Znači, i ako sledeći godin to opet ovi prijatelji iz likovnog saveta likovne kolonije odlučuju, a nadam se da li oni neće imati ništa protiv da se vidimo i narednih godina ovde na istom mestu u isto vreme i da se družimo isto kao što smo se družili ovih dana. Eto, hvala vam. Milan Ignjatović. Ja ideš, Zemuna. Jel to ideš po Sarajevu ili? Ne, evo, to je onako nasumično. Hvala vam puno na svemu. Ali tebi, ja samo da kažem nekoliko reči, da se zahvaljujem i kolegama i naročito na razumevanju za moju vrstu humora. Nadam se da ste shvatili, i vidim da jeste, shvatili tu vrstu humora, ali, nažalost, bogatička milicija nije. Pokušao sam da budem i tamo duhovit, ali na pogrešnom mestu. Sledeće godine ću ispraviti. Hvala vam još jednom. Ovo je za vas, evo i Milan ima. Hvala vam na svemu, da nam dođete ponovo. Nadam se da nosite lepe utiske. Kao što kaže Martin, bratske nam Rusije. Hvala. Živi, bili. Evo. Hvala. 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 Ajde. Makri se malo, ne ti sad da me šte ovde napravi. Makri se malo. Ej, da. Makri se ustranu še. Ej, dobro, hvala. Hvala vam. Ljubiša. Prijatelju. Republike Srpske, živim bio 100 godina. Hvala. Sutra srećan put, da nam dođeš opet, da nam poneseš lijepe utisne. Tu smo, blizu smo mi. Tako je, da nam pozdraviš Borisa kao i vrijeme. I nadam se da ćemo nastaviti saradnju i na višem nivou. Planuje to i... Što se distanca kao i vrijeme, sve je relativno. Tako je, ovo je za tebe. Tako se da ovo. Evo, i od Milana. Hvala. Se odlazao poziv. Hvala. E, ljubavlji ti. Zoran, tako je. Hvala puno za svemu. Živi bili, da vam dođete opet. Ne,
Andrej Dukovnikov. Polako sam. Hvala vam. Andrej, hvala puno na svemu. Spasiba. Nadam se da ćete doći ponovo. To. Okej. Okay. Odlično. Hvala. Normalno. Ovo je za vas. Normalno. Još jedno. Normalno. Andrej, spasiba. Spasiba ti bio. Lično. Tebe, poklon. Hvala. Spasiba. Za kaj se treba biti? Bili. Beli. Beli su. Ovo sad je škola ili... Jeste, beli, evo sad moramo se pripremiti što se... Ajde, mora sad da se fotografi. Nije na Facebooku, kod da nije bilo. Tako, da. Hvala. Hvala vam puno na svemu i da nam dođete ponovo hvala. I da se družimo. Sve je perfektno, organizacija za priču. Hvala vam puno na svemu. Ja bih želio isto da se zahvalim jer sam prvi put u životu u ovom kraju. 65 godina, nikad nije kasno. Drago mi je što sam upoznao divne ljude. Puno sam toga naučio i želio bih da ja vas pozovem ili da ovaj kontakt je ne bude posljednji, da nastavimo druženje i da neki od vaših umjetnika dođu u naše kraje. Hvala, potrudit ćemo se da nastavimo s radnjim. Hvala vam. Hvala. Duška Radunić. Jeste. Duška. Stižem. Hvala vam puno na svemu. Hvala i vama. Ovo je za vas da nam dođete ponovo. Ja obaše lepo. Da hvala se... puno, divno je. Kako nisam. Neću puno da pričam zato što je Beli se napričao, pa onda ja neću mnogo da pričam. Hvala vam što ste došli. Hvala vam. Dragi prijatelji umetnici, hvala vam još jednom. Sad počinje onaj deo zabave, tako da opustite se, slobodno uživajte. I brzo nekako prođe, ali eto, bit će prilike yes. Se držimo još. Hvala još jednom.